često se žalimo na svoje probleme koje nazivamo velikim, na svoje muke koje doživljavamo i izlaze koje tražimo, ali koliko često se podsjetimo da smo blagosloveni jer postoje deca koja nisu mogla da biraju svoj početak i razvoj, već sada moraju sami, prerano, svoje snage da izazovu i pronađu pravi izlaz u život. Oni u sebe nemaju roditelje, oni imaju ljude dobre volje iz prihvatilišta za decu, stručnjake koji su njihovo sve na svetu u ovom trenutku. Ono što je najznačajnije, nažalost, to su deca koja nisu imala prosto neke srećne trenutke u svom odrastanju, pa sticajem okolnosti kada niko drugi nije više mogao da se brine o njima, a to su njihovi srodnici i najbliži. Mi smo kao neko koga je država jednostavno akreditovala da se bavi ovom uslugom privremenog smeštaja, našli se tu da im budemo pomoć, podrška i zaštita. Oni nama ne veruju kada dođu, ne žele da budu tu, vrlo su tužni i znate šta, ta melanholija vas natera da iznova tražite da probijate te neke granice i da im dokazujete i pokazujete koliko su oni u stvari deca, koliko su vredni pažnje, koliko treba sa ljubavlju i sa uverenjem da su deca, da rastu i da se raduju. Videli smo večeras da i deca koja su zlostavljana, zanemarena, koja su vrlo često prošla vrlo težak životni put, vrlo talentovana i verovatno nekada možda i uspešni građani i neki umetnici. Što da ne? Posebno pred velike praznike društveno odgovorne kompanije i ljudi koji tokom čitave godine misle na prihvatilište, organizuju druženja, prikupljaju donacije i na svoj način doprinose boljitku ove ustanove. Njima je neophodno da dobiju ono što im treba za normalan život, ali ono što im je još važnije, da se oni ne osjećaju odbačenima, da se oni osjećaju delom ovog društva. Vi ne znate koliko su se oni radovali što će večeras biti ovde. Jer svaki ovaj model večeras koji ste videli je poklonjen, tačno se zna koje dete će koji model dobiti. Znate, oni obično nose patike, trenerke i tako dalje, ali tu postoje devojčica od 15, 16, 17, 18 godina koje bi dobukuju nešto lepše, nešto ženstvenije. Mi smo pored toga obezbedili brojne donacije i večeras su oni bili svi jako srećni. Mladi i talentovani glumci Beograda odazvali su se pozivu i pomogli deci da ugledaju neku drugačiju vizuru stvarnosti, ali i sami naučili mnogo toga o ljubavi i životu. Pa ja ne znam ko je tu koga lečio, bre bi se zaklala da su oni meni izlečili, nego bilo kako drugačije. Prihvatili su me odmah na početku čudesno i odmah su bili za akciju, šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo. Izabrali su sami svoje pesme, neko od njih nije znao da čita, pa smo onda učili pesmu zajedničkim snagama i družili smo se i mislim da kao imala sam tu sreću da se osjećam počastvovano više puta u životu, ali ovako nikad. To raditi s njima je bilo možda nešto najlepše što je moglo da mi se dogodi, jer njihova energija, njihova smirenost, njihova ljubav, sreća koju šire, dele besebično je potpuno čudesna, pritom su vrlo daroviti, vrlo inteligentni, vrlo otvorenog srca. A kakve blagodeti i smernice za dalji život i razvoj dobre psihe ovakvi događaji i pažnja znače za decu prihvatilišta? Rehabilitaciju. Znate, ovo je osveženje, ovo je povratak samima sebi, stvaranje samopouzdanja, stvaranje jedne doze sigurnosti i ubeđenje da nije baš sve to tako teško i da ne mora sve da bude u životu ružno i da im potvrdi još jednom da nisu vredni. Ovakvi trenuci i prisustvo ovolikog broja ljudi za njih u ovom trenutku verovatno predstavlja dilemu, ali vremenom postaje uverenje da su i oni kao i svi mladi ljudi njihovog uzrasta i te kako pametni, sposobni, vredni i talentovani. Mislim da su to takve jake duše da bi uspjela i bez bilo čije pomoći, ali svakome je naravno lakše i lepše kad osjeti neku ljubav, pa makar bilo od potpunog stranca, što sam ja bila pre 5 dana.
Misao Čika Duška Radovića da naše malo može biti mnogo za one koji nemaju ni malo, čini se da u današnje vreme nikada nije bila aktuelnija i potrebnija i da je značenje prošireno i van materijalnog i van kategorija kojima je pomoć vidljivo potrebna. U doba osamljenosti, samoljublja, bahatosti i nerazumevanja svakome je potrebna topla i lepa reč, zagrljaj, poziv, druženje, podrška, odgovor. Jednom rečju, izlaz.